Šta za vas sad znači ovo što možete da izađete napolje, da prošetate pola sata u vreme policijskog časa? Pa vidite, do sada nije bilo ni toga. Kad se to dozvolilo i došlo da se može, jako nas je obradovalo. Barem nas starije. Jer smo u naselju, živimo u stanovima gde je teško i za mlade, a za nas stare da se ne priča. Kad smo čuli, bili smo jako sretni kao mala deca. Gledamo na sat kao da ćemo na voz ili autobus, kad će? 6 da izađemo napolje. Stavimo maskice i izađemo, vidimo se, pozdravimo se. Dovoljno da se vidimo s komšilukom i prošetamo, eto tako. Bez cilja nekog šetamo i to bi bilo to. Jako puno. Ja sam inače bila jako veliki šetač. Znači svakodnevno sam šetala do kraja Gibarca nazad, znači svaki dan sam prelazila do 10 kilometara i sad ovaj period koji sam boravila zatvorena u stanu, stvarno mi je jako teško padao i ovo je, što kaže, nešto najlepše što nam se moglo desiti. Baš uživamo u tih pola sata koliko smo dobili sa šetnju, a čujem da od ponedeljka smo dobili i sat. Izašli smo ovako kolektivno u šetnju, malo tako smo se i družili kad smo šetali nekad i obradovalo nas je kao i mene, kao i mnoge, ovo malo bar da izađemo. Ne idem do prodavnice, imam dve dobre komšinice, jedna me snabdeva u Maksiju, što treba, druga ujutru hleb, tako da ujutru ne idem ono, u pazar kad je dozvoljeno da se kupuje i tako, eto, dobro nam je, šta ja znam, ako tako mora, mora i neka, samo da svi poštuju, bilo bi dobro. Vi ste izašli zajedno sa vašim komšinicama, ali da li držite distancu međusobno? Jeste, išli smo pokraj njiva, jedna s jedne strane puta, druga s druge. Jesmo, skoro do Branjevine smo išli ovamo putem, da, da. Mogu da kažem samo jedno, jako puno. Mislim da sam sve rekla s tim, jer nama je zaista potrebno kretanje i to jako puno. Znači mnogo za nas starije da, s obzirom da smo zatvoreni 24 sata, pola sata znači mnogo, ali ujedno moramo i da se čuvamo i shvatamo situaciju da je to jako ozbiljna i mi smo najdisciplinovaniji stari ljudi, mi to prihvatamo i znači nam puno, pogotovo što će od naredne nedelje verovatno biti sat vremena, to će biti još bolje. Pa kao i većini ovih nas starih, ova mogućnost nam puno znači da malo ovo naše kućni boravak malo promenimo sa ovim, zatim da se malo relaksiramo, da i vidimo ove naše poznanike i prijatelje, pa i to je za početak dovoljno. Znači mi mnogo, pošto sam bolesna, imam problema i sa srcem i sa štitnom žlezdom, u zatvorenom sam, baš mi fali šetnja i na vazduhu da sam što više. Kako inače provodite vreme dok ne možete da izađete napolje? Pa uz televizor čitamo malo knjige i one koje smo pročitali ponovo, štampu čitamo i tako. S unukama malo se zanimamo i kod kuće i sve to tako. Pa isključivo u dvorištu sam bila, ono malo u kući, imam dvorište i to je sva sreća, da. Eto to, malo vežbe, malo se vozila bicikli u kućnoj atmosferi i tako. Mislim, prolazilo je vreme, ali bilo je teško, jer ja sam stvarno navikla da hodam puno. Knjige, gledajući televiziju, vez, eto, i spremanje stana, kao i sve druge žene. Pa nađem uvek nešto u stanu da radim, spremam, perem, peglam, preturam po stanu, sve i tako. Pa što se mene tiče, ja u istinu čitam više nego ikada, najviše vremena provedem čitajući i za ovo vreme sam pročitao dosta knjiga iz svih oblasti nekako i one knjige koje sam ranije čitao, sada čitam po drugi, možda neke i po treći put i sve mi se čini kao da su nove, kao da je to neka druga verzija te iste knjige i tako, baš mi dobro dođe. A šta vam znači najava da će od sledeće nedelje možda ta šetnja biti i duža? Pa znači mi mnogo. Radujem se tome da šetam što više, pošto sam već 7. nedelja u zatvorenom u stanu živim i tako.